I pozdrav svim gledalcima nas ponovno Darko Games. Danas nastavljamo sa Papa's Hot Dogerija. Ajmo na play. Evo ako, ja sam to malo igrao i sa ranka 3 sam prešao na rank 6. To ćete da vidite. Evo, znači, ovo je moj status. Imao sam ovo kad sam igrao pa sam dobio i imam heads. Znači imam ovu, ali ja sam maksovao, znači ovo. 1.4, evo vidite. Dekorativni lobby, dobijao sam one postere i kupovao sam ih. I kačio ovdje. U inventoriju sada trenutno nemam ništa. I kupio sam ovaj pod. Znači idemo na novi dan. Ovaj je u Hot Dogeriji. Nije u Hot Dogeriji, nego u burgerima on radi. Dan 9. Pa ajmo da radim. Da, bio mi je čovjek kritičar hrane. Pa sam dobio trako, pošto sam dobro prošao. Sada, šta sam novo dobio? Dobio sam ovaj tomato. Šta je tomato? To mi je... Kako se zove... Paradajz, a ovo su neke paprike. Znači, ja sam kupio ovo ubrzanje i da mi prikaže kada je gotovo to. Znači, sad ćete da vidite. Evo vidite, sada je gotovo. Ali nije još. I otključio sam ovu novu viršlu i ovo novo sam otključao. Ok, da sam naći. A šta ovo hoće, kako ja sad radim? Ja stavim ovu, tako, vidite kako izgleda, pa onda... Sačekam. Nije bro još gotovo. Ovako samo držim, još malo. Znači prva, ja stavim sve koje treba, obično imam po 6 mušterija. Izvoli. I ti ćeš ovo. Okej. Ću za sada treća, ajde lepo ovo da rasporedim. Znači ovo treba i još jedno da stavimo. Jedinica je tu. Znači još troje treba mi dođe. Vidite koliko imam stvari. Imam dosta stvari. Treba ovo. Još, znači jedna ide u ovu, a druga obično. Ok. Sad mogu da te prevrnem. Izvoli. Robi. Ok, i... Ok, ti već što? Znači da stavimo jednu ovu. Znači jedna ide ovdje. Ovo jedno treba da stavimo. Znači ne ide još niko. I jednu ovdje, ok. Sačekaj ti malo. Samo da prevrnem ovo. Valjda će da završi. Sačekaj. Ok, zagoret će mi ono. Brže. A dobro, nije mnogo. I još jednu bi trebao da stavim. Znači koliko imam? Imam 5. Još jednu će doći. Čede lepo ovako da rasporedimo. Nije bro gotovo. Čekaj da prebacim dole da bi išlo brže. Nije gotovo ovo. Jeste. Znači ova treba ovdje da ide. Evo ga ovaj closer. I znači jedna ova. Nije, znači ovdje i... Aha, ok. Dobro. I ova zadnja. Znači svi su tu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, svi su tu, sad treba da sačekamo.
prevrnemo. A dobro je. Sad ćemo da brzamo malo. I ovdje, pa ajmo na uređivanje. Znači jedinica. Ovo. Pa ovo. To, pa kečap. Vidite, imamo ovo novo, ne znam šta je to. Pa onda ide ova paprika sa ove strane i unutra paradajz. Next i ovo S. Sada sačekamo. Da vidimo kako će da ispadne. Ok, nisi čekao. Sada ovaj video će vjerojatno malo duži da bude. 5, 6, 3, 2. A daj bre, da sam stavio dvojku. Evo dvojka. Znači tačno ide po redu kako treba ovo. Pa ovo. Pa ovo novo. I ovo L. Ok. Samo se ovo napuni. Ali ako je onako ono baš, ako je kritičan, na primjer, onda idem... Dobro, evo, ovo sam dobro prošao. Onda njemu dam. O, 3,20. 3. Čisto opet po redu. Ovo treba da stavim. Pa ovo treba da stavim. Malo sam izmašio. I ovo M. I ovo S. Okej. Super. 3,80. Skoro pa zarađujem. O ne, ovo je šestica, ovo je čekaj bre, gdje je četvorka? Evo četvorka, jeste. Ovo. Pa ovo. Luk. Pa kečap. Idemo. I ovo M. Da sačekam. Tu i tu i da vidimo. Ju. To. Ovo je još bolje prošlo. Petica. Evo. Kečap. Trudim se da što brže radim. Ovo. Pa ovo. Pa ovako. Pa ovako. Pa ovako. I ovo L. Okej. Dobro, nije dugačak video. Uradit ćemo još jedan dan. Još 6, pa neka bude dugačak. Ali ne znam da sam trebao popcornac. O, super. Koliko smo dobili novca? 3,20, okej. I još ova. Ne. Prvo ide kečap. Kečap. Pa ovo. Pa ovo. Pa senf. Pa ovo L i ovo S. Sačekamo. Zadnja. Pa izvini što se čekalo, ali šta će ti? Završen dan. Vidimo. 6 njih.
Da li ću na rank 7? Neću. Neću. Ok. Koliko imamo? 2, ok. Cool shot. Ovo mislim dobar. 10. Yeah. A daj, bra, sam ga izmašio. Ovo ćemo da stavimo njemu. Play. A ne mogu da stignem. Jedan mi falio. Planter box. Što je to? Inventory. I koliko je ovo, čoveče. Ostavit ću ga ovdje. Poster, wallpaper, ok. Koliko imamo para? Imamo $185. A mogli bismo... Ne, što sam imao da kupim. Furniture. Ovo nije loše. Waffle table. Jukebox. Ako bi ću mi... to mi treba 450. Ne. Ovo je 450. Ajmo ovo da kupim, nije skupo. Live shop. Shirt. Što izgleda ovo dobro. Inventory, ajde ovo ćemo stavimo... Ovdje. I ne može. Ajde, ovdje ćemo. A dobro, lepo smo odradili ovaj posao. Sada... Continue. Skylar. Done it! Ja. Take order. Okay. Dobro, znači ovo jedno da stavimo da se prži. Šta ćeš ti? Okej. Joj. Znači jedno ovo da stavimo. Ovdje je stavi. Još malo. Sačekaj. Znači ova prva ide ovdje. Okej. Znači još jednu ovu da stavim. Jedna da ide ovdje. Ono sam stavila da... Jesmo. Ajde. Znači ovako. Dve ovu, jedno ono, okej. Znači ovo je sada druga. Prvo smo uradili. Znači ima jedna, a treba da ima 3. Jedna i sad će ovo da ide ovo i još jedno bi trebalo da stavimo. 1, 2, 3, 4. A ova treba da ide ovdje. Sad ćeš ti. Okej, znači još jedno da stavim koja će da ide u ovu.
Ovaj ide u jednu i ovaj ide u onu. Dobro, sad znam koliko ih ima. 1, 2, 3, 4, 5. Još jedna treba da dođe. Znači, ovo oba dvoje ide u ovo. Okej. Čekaj ti. Ovo treba ovdje. I ti. Znači ovo. I još jedno bi trebali da stavimo. Ovdje i još jedno. Ok, ajmo da rasporedimo. Znači, četvorka, jedinica će prva. Samo jedna ova, ostalo sve ono pakovanje. Svi 6, jeste svi 6. Samo ovo. Da ćemo da ubrzamo. Samo držimo ovo ja ubrzam. Ajmo sad na uređivanje. Znači ide jedinica. Jedinica ide ovo. Pa luk. Pa ovo. I ovo. Tako. Vidimo. Dvojka. Evo dvojka. Znači to. Pa ovo. Pa ovo. Pa ovo. I ovo M. Ovaj video će biti 20 minuta 100%. Znači tako. Star customer. Trojka. Ima ovaj senf. Pa ovo. Pa ovo. Aj, loš. Pa ovo M i ovo S. Okej. Ovo tu. I ovo tu. I ovo tu. Četvorku da stavimo ovdje. Super. 90. $4. Au. Ketchup. Pa majonez. Pa paprika. I ovo pa ovo. Petica. 89. 3,90. Super. Znači sad ovo. Pa ovo. Pa ovaj senf. Pa next i ovo L. To. Evo petica jest. I još jest. Super.